Ima stvarno te staklene Da. a nije to tu isto stavljeno. To je bilo super, ali vidiš kako uvijek se desi da malo čekam proći. Vidiš. Ali ja brzo ću proći. A u međuvremenu može još neki prostor i... Je li on mnogo vremena? Dobro, spojaju se. A ne, to je dobro, što je rekao. Više... To je da, Stvarno? Ja više. Ništa, čekam se tek gips. Ako pritražite da ide 5000, ja. Tu imaš, možda i snimaš, ali tako? Pa da. Ali jedan. Jedan ali vredan. Ali pravi, odobran. Chosen one. Onda su meni odebrani oni postri od jednog. Ne vi kažete smoke? Znaš još. Uzmi malo. Okija. Ne mogu se zabaviti sva čime ne zamire, izvini. Kako se zove? Marina. Kako ne znam? Ne znam i ja. Hoćeš ti sama da probaš? Ja ću ti napravim gips, a ti sama. To je isto 5000. Jesi? Neposredan komentar. Kvario sam. Dobro, to je to. Ništa onda. Namazan svud ostane vođevi nam je. Ne, ništa ne. A? Samo hvatio. Evo, Da, samo ću prvi ovako. Napravio već, rekordila. Niki, a ti si rekao da pravno ome mostići da drže tamo? Pa džaviti ako je tam to obrada, ako je problem. Idem ja da sipam vodu, pa ti samo dodaj. Ali uspjela jest? Jes. Imaš nešto zajedno u džepu? Punu šaku stavi punu šaku. 2. Ali polako tresi da to da ne budu grubi. Stavi sve unutra. Sandra, ali treba polako da ne budu grumuljicu unutra. Kosti.
Kako ide? Ide sjajno. I tamo da su šupljine najveće, tu dođeš malo da uđe sam, uđeš unutra i onda ne slediš. Ja vam ću još kako objašnje znako kretanje. Majke mi. Gledao sam sebe na snimku, evo mi, to ostali sam rekao. Ajde se